bih sigurno gledala. Uvijek reagujem i uvijek sam na strani žena. Ja bih sigurno reagovao, 100%. Pa iskreno plašala bih se da priđem da pomognem. Zvala bi neku pomoć. Vjerojatno bih pozvala policiju, mislim reagovala bih sigurno na neki način. Kao performans, a u stvari, ali performans koji niko ne gleda, svi prolaze i prave se da ne postoji. Apsolutno svako mora da reaguje i kad bi svako reagovao, onda se takve stvari ne bi ni dešavala. Sutra je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, kada počinje i globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, u kojoj učestvuje više od 100 država sveta i više od 1700 organizacija. Kampanju u Srbiji sprovodi Kancelarija za međunarodna pitanja narkotika i sprovođenje zakona ambasade SAD-a uz podršku velikog broja organizacija koje se bave tom temom. Aktivnosti se završavaju 10. decembra na Međunarodni dan ljudskih prava. Danas sa nama na tu temu razgovaraju Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti, i Ivona Šišmanović ispred Kancelarije za međunarodna pitanja narkotika i sprovođenja zakona ambasade SAD-a. Dobar dan i hvala vam što ste naše gošće danas. Dobar dan, hvala i vama što nas pratite sve ove godine. Gospođo Janković, evo pričamo u susretom sutrašnjem danu i početku obeležavanja kampanje. Moram da vas pitam za početak razgovora, imate li vi utisak da kada govorimo o nasilju nad ženama, da je u Srbiji poprimilo bukvalno epidemijske razmere zato što se to prelilo i u Skupštinu, da bukvalno nema institucije u kojoj ne možemo da to vidimo? Pa svakako da je društvo previše tolerantno na nasilje, da ga imamo na svim nivoima i da ga možete vidjeti svuda i da se o to čemu govorite je, pre bih rekla, jedan neprimereni i govor i odnos nepoštovanja na svim mestima. Kada govorimo o nasilju, ne možemo reći da je ni epidemija, ni pandemija, svaki ženski život je mnogo, ali ne možemo kada pričamo o brojevima da kažemo da li je sada nešto više ili je nekada bilo više, znati sami da dugo godina pričamo o ljudskim životima, zato što nasilje je bilo tretirano kao privatna stvar, sve negdje tamo do 70. godine, pa onda imamo nekakve, ali zadnjih 20 godina, zaista ozbiljne pomake kada govorimo o sistemu zaštite i o zakonodavnom okviru. I evo, pored ove naše akcije, naše zajedničke, tako je ja doživljavam i evo, u jednoj prilike se zahvalim ambasadi Sjedinjenih Američkih Država na podršci i pomoći da se ovaj problem na najbolji način rasvetli, naročito na fokusiranju na neophodnost prijave, jer mi to čemu vi govorite, prevelika tolerancija društva i na nasilje i na diskriminaciju, na neprimjeren govor. Sada treba da idemo korak dalje i da stvaramo društvo koje tako nešto ne toleriše i društvo koje smatra da je veoma važno da se nasilje prijavljuje kao prvi korak i mi problem. A je li to moguće? Da li oni koji žele da prijave nasilje, koji trpe nasilje, da li oni to mogu da urade kad ne veruju institucijama? Ako u Narodnom parlamentu vidimo vređanje i upravo verbalno nasilje nad određenim poslanicama, zašto bi onda neko verovao institucijama, sistemu? Kako to promeniti? Mislim da se sistemu ipak mnogo više veruje. Nije naravno Skupština jedini odraz našeg društva. Ona bi trebala da bude naše najbolje ogledalo, ali mislim mi smo često svedoci jednog zaista apsolutno neprimerenog ponašanja tamo. Ali ipak moramo reći da u sistemu zaštite se kontinuirano prave pomaci već 20 godina. Imam i molbu da kažem i apel Mreže žena protiv nasilja i BFM-a da danas, to i ne samo danas, nego i ovih dana dok traje 16 dana aktivizma, da pomenem i činjenicu da je 2002. godine u martu usvojene su izmene krivičnog zakonika kada je nasilje u porodici postalo krivično delo. I to je bio zaista jedan istorijski trenutak. I danas i organizacije civilnog društva koje se bave sistemom zaštite upravo kažu da ne treba da zaboravimo našu istoriju kako je počela, ali ni da gradimo bolju budućnost i da budemo svesni, treba biti svesna činjenica, sve ove godine postoji napredak. Od 2015. i 16. donošenje novog zakona o suzbijanju nasilja u porodici, ipak imamo mnogo bolji sistem zaštite koji dalje ima pukotine u sistemu, ima probleme, ima očigledno zakazivanje
onih koji su u sistemu zaštite, ali nikako ne možemo tvrditi da ne postoji pomak i da se ne govori otvoreno o nasilju. A drugo, veći broj prijavljenih slučajeva nasilja ipak govori o... Da postoje napreci. Da postoje napreci, da postoji poverenje u sistem i da u sistemu rade ozbiljni profesionalci i da je jako dobro što se u poslednje vreme posebno i pokrenulo pitanje odgovornosti tamo gde je sistem zakazao. Nećemo naravno sprečiti svako ubistvo, nećemo sprečiti svaki femicid, ali možemo učiniti taj napor da sprečimo svaki koji je bio moguće sprečiti, dakle onda kada je žena prijavila nasilje, da svi u sistemu dobro funkcionišemo. A najbitnije od svega, ovo na što smo mi, ne mislim da je bitnije, izvinjavam se na ovoj konstataciji, sve je bitno u sistemu zaštite od nasilja i sve je bitno u borbi protiv nasilja. Bitan je naš odnos u studiju, bitan je u školi, bitan je u porodi, sve je bitno. Ali ono na čemu smo se mi sada zajedno fokusirali u ovoj kampanji, u filmu koji će sutra biti premijerno prikazan, ali Ivona će nešto više o tome sutra i reći i o samom filmu, je značaj prijavljivanja nasilja. Ja sam i u filmu rekla, i to je moja glavna poruka, sramota je biti nasilnik, sramota je okretati glavu, sramota je ne prijaviti. Sramotu treba da vratimo u naše društvo, odgovornost, sramotu za izgovorene reči, za neprimereno ponašanje. Nećete vi zakonima koji su relativno dobri, mi možemo reći da imamo jedan solidan zakonodavni okvir, ali neće zakon vama da napravi pravdu u društvu i kulturno i pravedno društvo u kome se mi međusobno razumemo i poštujemo. Ne sede nasilnici, ja sam i tada rekao, sigurno onaj koji kreće da izvrši nasilje ne uzima da čita sigurno krivični zakon, a kao ovo je zabranjeno ponašanje. Ne, nego se stvara društvo koje ima nultu toleranciju na nasilje i stvara se društvo u kome živimo mi građani i građanke koji smo spremni da prijavimo policiji, da reagujemo kada čujemo da ne okrenemo glavu, da na ulici... Treba građane generalno ohrabrivati na ulici da priđemo, a na stranu sada da je zabrinjavajuće to što imamo veliki broj žena u kojima kuća nije najsigurnije mesto, dakle one se ne osjećaju bezbedno, to jeste zaista velika tragedija. I još jedna, da neću reći novost, evo to već traje sada dugo, je i nasilje u digitalnoj sferi, koje je također sve češće i češće i koje se ne tretira dovoljno ozbiljno, ali ono je realno, bez obzira što se dešava u virtualnom svetu, vrlo je realno, njemu su više izložene i mlade devojke i devojčice, naravno, nisu muškarci pošteđeni toga, nama su muškarci saveznici u toj borbi i dečaci koji treba da rastu upravo u okruženju koje nikako ne toleriše nasilje, da bismo dobili jednu zaista generaciju i čitavo društvo za koje je nasilje neprihvatljivo. Što se tiče zakona, oni prosto su... Samo treba da se dobro sprovode. Oni su dobri. Ima i pomaka. Evo, ja sad moram da naglasim i ovoga puta. Radimo sada na tome. Ministarka pravde je prihvatila našu inicijativu da se menja zakon o izvršenju krivičnih sankcija, zato što se ispostavilo da pored onog trenutka kada žena odluči da izađe iz nasilja, dakle da pobegne, ako ćemo tako reći, kada odlazi, to je jedan od onih trenutaka kada se veoma često dešavaju povređivanja žena, pa i ubistva, dakle femicidi, ali da su opasni oni trenuci kada osuđenik izlazi iz kaznene ustanove, da je izdržavao kaznu zatvora ili kada je pobegao, da mi insistirali smo na tome da postoji obaveza da se žrtva o tome obavesti, jer i to je jedan od onih značajnih momenata kada govorimo o unapređenju. Razgovarali smo i o potrebi da, s obzirom da ona predsedava Savetom za suzbijanje nasilja u porodici, koji ima i pravo i obavezu da od svih traži i izveštaje i analize, dakle i relevantne podatke, da se i češće sastaje, da se razgovara o slučaju, da se ne samo razgovara, nego da se analiziraju svi podaci koji mogu biti od značaja, da se unapredi u sistemu zaštite. I svaki dan možete da naiđete na pukotinu. Pričat ćemo o tome u drugom delu razgovora, samo i da čujemo Ivonu. Dakle, vi ste napravili film, tiče se svih, publika je mogla da vidi, odnosno naši gledalci su mogli da vide trailer iz tog filma. U tom traileru možemo da vidimo da ste vi pitali građane kako bi oni reagovali u slučaju da primete, odnosno da vide nasilje. Šta je to ono što se još nalazi u tom filmu i kada će publika moći da ga vidi premijerno? Da krenemo od toga. Film će moći sutra da se vidi. Premijerno će se puštati u 15 gradova. U Beogradu
će biti u Domu omladine u 7 sati, znači u 7 uveče u svih 15 gradova. U filmu se vidi, krenuli smo od toga da smo pitali građane kako bi reagovali na nasilje, pa smo onda pitali stručnjake da nam oni objasne šta je to tačno nasilje nad ženama, pa smo ušli u drugi deo koji je u stvari društveni eksperiment. U tom društvenom eksperimentu smo koristili glumce koji su na ulici odglumili scenu nasilja, koja u pojedinim situacijama je, pošto je u 4 grada snimljeno, u pojedinim situacijama je to trajalo malo duže, negdje je trajalo kraće, dok nije neko reagovao. Imali smo i situacije gdje niko nije reagovao. Sad da baš ne spojlujem film, bilo bi najbolje da se dođe da ga pogledamo. Da kažem i da ukoliko ne bude publika u mogućnosti sutra da pogleda taj film, moći ćete ga vidi na televiziji N1 narednog ponedeljka u okviru emisije Dan uživo, samo i to da kažemo. I samo da vas pitam, kakve su reakcije ljudi, možda da nam nešto izvučete, da li je bilo više oni koji su reagovali ili oni koji su samo prošli i pravili se da ne vide nasilje? Pa bilo je podeljeno, s tim da moram da napomenem da je dosta ljudi i nisu bili sigurni šta se tu dešava, da li je neki performans, mislim to će se sve videti u filmu, sad opet da ne spoilujem. Uglavnom kad smo postavili to pitanje građanima da li bi reagovali, i tu je bilo podeljeno. Bilo je oni koji su iskreno rekli ja se ne bi mešao, bile su žene koje su rekle pa ne, ja kao žensko ne bi znala šta da radim, svakako bi pozvala policiju. Tu postoji strah da ne budu uvučeni u taj sistem, da posle moraju da daju izjave policiji, da moraju da se pojavljuju na nekom suđenju ili nešto. Ljudi generalno iz straha ne reaguju. Međutim, kad se scena odigra, ipak smo na kraju videli, sad spoilujem film definitivno, ali ipak na kraju vidimo da postoje ljudi koji dotrče da pomognu, koji će pozvati policiju, koji će da dreknu, koji će pokušati na neki način to da spreče, da se dalje razvije. Scene su krenu onako od neke svađe, gde ljudi, to smo primetili, da definitivno kada je svađa i dreka, neće da se mešaju. Do onog momenta dok ne dođe do baš težeg fizičkog nasilja, onda već i ljudi koji prolaze okolo već imaju potrebu da odreaguju, da uskoče, da nešto urade. Onda, dakle, poruka tog filma jeste, ako vidimo u našem komšiluku, ako čujemo da se nešto dešava, da pozovemo policiju. Svakako je to poruka. Šta više, poruka je da čak i ako sumnjate da se negde dešava nasilje, ako se kod komšija, ako komšija, da kažem, bije ženu, ili ako se neka svađa dešava i vi mislite da će to da dovede do nečega goreg, svakako, mislim, pozovite policiju, policija je onda dužna da dođe na licu mesta, da vidi, da reaguje i da oni sami utvrde da li tu ima nečega ili nema. Svakako nije na građanima da mi utvrđujemo krivicu i da mi nalazimo da li jeste da reagujemo i da ne zatvaramo oči. Da ne zatvaramo oči. Gospođo Janković, pričali smo o tome da im, rekli ste da ima napretka, međutim pominjali ste i te pukotine u sistemu. Postoji, kada govorimo o tim pukotinama, ima dosta slučaja, neću da kažem dosta, ali ima slučajeva kada je žena prijavljivala nasilje po 15 puta, pa na kraju ništa, završi se upravo femicidom. Dakle, ona je u sistemu, policija zna za to, nažalost dođe. Kako to sprečiti i kako te, kako kažete, pukotine zakrpiti, da tako kažem? Nažalost, iako bih voljela da znam odgovor na vaše pitanje koje bi bio eksplicitan odgovor, treba uraditi to i to. Dakle, toga nema nigde. Mislim, to znamo. Mislim, znam da nema, jel mi je u Sjedinjenim Američkim Državama, nema u Evropi. Ne. Mislim, prosto, ovo je globalni problem koji delimo sa našim partnerima i našim američkim partnerima po mnogim drugim pitanjima. Dakle, vi možete stalno da radite na ispravljanju svega što ste vidjeli. Evo, pomenuli ste samo jedan, imate, kada je prijavljeno pa policija nije dobro reagovala, imate neadekvatnu procenu rizika kada se određuju mere zaštite. Dakle, ima tu prostora za unapređenje sistema u određivanju mera koje ćete zaštititi. Ima prostora u sistemu socijalne zaštite gde je neophodno da imate više servisa podrške za brži oporavak žena od nasilja. Imate u zdravstvenom sistemu da se radi na edukaciji, na obaveznom prijavljivanju, na prepoznavanju. Znate, to već se na tome dosta radi, jer najpre će lekar biti taj koji će vidjeti da ste bili izloženi nasilju. Ljudi sa iskustvom to zaista svakako mogu da primete. Ima u obrazovanju, mislim da je dovoljno samo da ga pomenem, ja mislim da svako je svestan do koje mere možemo da, kada
ovaj problem sagledamo i stavimo ga na prioritetno mesto. Kad vi kažete ovo je jedan od naših velikih društvenih problema, kompleksan je, dakle niko nije našao čarobni štapić, svuda se u Evropi dešavaju ubistva. Sećam se da ima podatak jedan i ona, koliko se sećam, samo za vreme kada snimanja filma da je ubijeno tri femicida dok se film samo snimao. Dakle, mi u ovom trenutku dok mi pričamo neka žena u svetu je ubijena. Dakle, ima prostora na tome da radimo, da kažemo ovo je jedan od naših najvećih društvenih problema. Ne sporim da ima drugih. Ne sporim da su problemi veliki i kompleksni. Ali to ljude u kući, žene koje ne žive slobodno, mnogo ne zanima, zato što se ona u svojoj kući ne osjeća sigurno. Jasne. I da se onda odvoji dovoljno sredstava, mislim naravno na sve resurse, dakle i više kadrovskih kapaciteta i više financijskih za tu borbu, i da se radi kontinuirano na edukaciji svih profesionalaca, i najbitnije od svega da se žrtvi, da se ženi veruje. Jer u našem društvu se ženi ipak manje veruje. Manje veruje, da, to smo vidjeli na brojnim primjerima. Na brojnim, samo kada je nasilje u pitanju, nego kada žena dođe da prijavlja ili kada o nečemu govori, vidite u ostalom kako izgleda to u javnoj sferi, ženi se ne veruje, žrtvi se ne veruju, i često imate priča, se polazi, pa se čak i pokrene neka tema oko toga ima li zloupotreba. Pa ima, pobogu, svuda naravno, ima zloupotreba. Naravno. Nećemo valjda da ne verujemo sada ženi zbog toga što smo imali neke slučajeve zloupotrebe. I ono što sam na početku rekla, da vratimo prosto sramotu i moralne i etičke vrednosti na mesto gde zaslužuju pored zakona, da bismo pravili to drugačije društvo, neće niko drugi doći da nam ga napravi. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo samo i za kraj kratko, Ivona, molim vas, na koji način ambasada SAD-a još i na kojim projektima radi kada je reč o ovoj temi? Pa, moja kancelarija, Biro za međunarodnu borbu protiv narkotika i sprovođenje zakona, mi smo fokusirani na projekte koji unapređuju vladavinu prava u Srbiji, s tim da imamo glavni fokus na policiju i pravosuđe, ali u okviru ove kampanje 16 dana mi smo sa brojnim organizacijama, se tu imamo partnere širom Srbije, imamo nekih 14 velikih aktivnosti u preko 20 gradova. U Pirotu radimo neke edukacije u ruralnim sredinama za žene. Sa Ateljeom 212, eto i to bi napomenula, Atelje 212 nam je obezbedio dve predstave sledeće nedelje, u ponedeljak i utorak, koje su besplatne za građane, pa eto, građani pored toga što sutra mogu da dođu u Dom omladina, pogledaju film, moći će u 8:30 u ponedeljak i u 8:30 u utorak da dođu da pogledaju predstave. Ovaj će biti drugačiji, i druga predstava povezane su, ova će biti ista. Ovo iz muške i iz ženske perspektive. Radimo predavanja za policiju, predavanja za sudije, za tužioce, za mlade pravnike. Imamo sa Centrom za devojke Niš, biće u 10 gradova na jugu Srbije će biti performansi na ulici. Imamo mnogo stvarno aktivnosti koje će biti ispraćene. Biće prostora da pričamo i u našem programu i u narednim danima. Hvala vam mnogo što ste bile naše gošće. Hvala i vama. Hvala.